Ne mogu da verujem da je ovaj dan došao. Proveli smo 5 prelepih godina zajedno. Smatram da sam najsrećnija devojka na svetu, jer se udajem za čoveka mojih snova. Jako sam ponosna na nas. Život koji živimo je onakav kakvim smo ga zamišljali. Hvala ti na svakom trenutku. Pored tebe se osjećam voljenom, potpunom i sigurnom. Hvala ti što me stavljaš na prvo mesto. Ti si moja srodna duša i volet ću te zauvek. Kesegi Aleksandre, da li slobodno voljom stupate u brak sa ovde prisutnom Gagić Nastasijom? Da. Da li slobodnom voljom stupate u brak sa ovde prisutnim Kesegi Aleksandrom? Da. Kako je dalje izjava o vašim prezimenima? Dragi narod. Bokane, koji su tvoji utisci posle venčanja Aleksandre i Nastasije? Ja ti nismo normalni, ne treba da stojimo nikad na ovako lepim događajima zajedno, da budemo rastavljeni na dve različite strane sale. Jesmo. Nadam se. Jesmo, pravi no, budem s tobom. Oh no, no, no. Gas! Juhu! Snimam, imam nešto da izjavite? Da, imam da izjavim. Na ovoj svadbi će se prvi napiti ti. Ja? Da, Prika. Prika, ne. Neće došli sa ženom. Ajde, pravite gužvu! Čestitam. Hvala. Javu pobona. Hvala. Hvala, Prika. Mogu da mi karamelu? Ćao ljudi, evo mog supruga ovde. Moje supruge Nace. Saki i ja smo se skroz pogubili. Kad treba stavimo burme. Ja da se odmah ispravim, ja sam bio smiren, međutim Nace me... Ajde, nisam ajde, te! Ajde, klošaru jedan, ne daš ti burmu da metneš! I onda sam morao da ja sam uzudao mi ovdje, ne stani, smiri se. Prezno jele ruke, nisam što mogla da stavim burmu. Zvanično smo rekli da, sad se malo lakše diše, iskreno. Tako ja sam čak dobio bombonu, od Prike. Od Prike? Tako da ja sad zadovoljena, imam jednu karamelu, karamelni set. Jedino, nismo bacali ovaj Biedermeier koji košta 11.000 dinara, pogledajte kako izgleda, prelepo. Dobro, usali onda. Mislim, izgleda kao da je već bačan. Također Teodora nas vozi, ona je naš zvanični vozač, što verovatno... Ja sam se potrudila da bude na nivou. I ona je nama priredila ovde. Šampanjac i ove neke prelepe čaše. Tom ostavim za uspomenu i želim da nazdravite sa tim kada budete slavili 50 godina braka. Hvala Teodora, eto, hvala. Obećavamo da hoće. Dokumentovano sve, brati, nema prevare, nema laži. Samo mi morate važu vratiti. Stigli smo u salu, mi sad treba da imamo nazdravljanje šampanjcem sa najbližima i zatim sledi prvi ples, koji ne znam, hoćete možete gledati uz pravu pesmu jer ćemo dobiti copyright, tako da ćemo možda ići neka copyright free pesma. Biće manje romantično. Znači, Aleksa, šta ti kažeš na ovo? Meni su jako slatki. Kao da? Saki, Naca, a ovo dva indijanca? Oni mi nisu slatki. Prvi, kako je to biti kum? Jesi po prvi put kum? Prvi put kum, da. I kakvi osjeti? Pa, brate, iskreno, do juče sam ono kao kontu, ma to je se lagano. I onda kad sam juče došao, brate, u stvari video šta se to, kako, mislim, šta se to, ono, sve dešava, kuća se kiti, ovo, ono, razumeš, rodbine milion, brate, i danas, ovako se tresem kuna. Sad će moj brat Aleksa i Nevena malo da vas provedu kroz salu da pokažu kako je okićeno. Ovo su prvo naše kićarke. Sad ovde nešto malo glasno. Idemo u sredinu gde će se odvijati prvi ples. Ali moraš malo glasnije, ništa te ne čujem. Mislim, ovde će biti za ostale ljude koji su malo bitniji nego mi. Kaže Aleksa, ovde je slikanje. Nemam telefon sada da te slikam, baš si moćan. Mislim, stvarno. Mislim, u prirodu. Wow! Nevjerovatna priroda. Vidite kako ovde lepo piše. A da, znaš te fora? O, samo crno.
s obzirom da smo, jel da, na ovoj svadbi mi bili mladenci, poslednji smo stigli u salu, nakon čega je usledilo nazdravljanje šampanjcem kao i prvi ples. Svadbi je bila stvarno dobra i super smo se proveli. Ko se prvi napiti? Ti. Bokan, ajde, izvini, Bokan, izvini. Ja mislim da će prvi napiti. Ja sam Nikola i ja ću prvi napiti. Apsolutno sam siguran, ako već nisam pijen. Ćao, ja sam Sanela, ovo je moje propiće. Iskreno, za sad mi najgore dole je Bokan, tako da... Bokan? Ili ti, ili ti. Da podelite s nama našu sreću, moju najveću što sam oženila sina za ovako lepu devojku, dobru, pametnu, vrednu. Drago mi je što smo popravili ženi svaku jednom lepu. Hvala puno svima. Jeste vidite uveličali ste ovo naše slavlje koje smo dugo čekali. Prijatno, hvala još jedan put. Uživajte. Živim za ovo da vidim. Ja svake znam 18 godina. Od tih 18 godina jedno 17 se poznajemo preko igrice neki tako online. Nisam ga u životu svoj video. Hoću da vam kažem samo da... Evo, zaboravio sam. Izuzetno je čast što kupujem ovom čoveku, jer stvarno mislim da je on jedan od najboljih ljudi koji sam ja u svom životu upoznao. Želim vam svu sreću, želim vam puno dece, zdravlja, a tebi sam teo kažem sam jednu stvar. Ako ikada budeš teo da se ponovo vratiš u onaj gaming ili online svijet, kum će biti tu da te čeka? Seo, samo za nas. Lepo je biti mladenac. Posle večere, bilo je vrijeme da bacim Biedermajer. I to baš nije najsrećnije prošlo.
Hajde još jednom. Još jednom. Što se torte tiče, odlučili smo da budemo ludi i veseli. Dosta je bilo romantike. Torta, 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 torta. Gde su moji roditelji? Dete, ne znam gde sam ja, ne znam tvoji roditelji. Je li tako? Tako je. Tako je. Pa molim lepo. Tičo, što imaš da kažeš za kraj ovih svatova, pa se vidimo sutra u podne? Požuri, prazna mi je baterija, brzo. Hvala. Hvala. Ćao, vidimo se sutra. Nato, koji su tvoji utisci ovako, kad smo došli kući? Ekstra su mi utisci, bila je ekstremno vesela svatba. Stvarno, naši svi prijatelji i rodbina su nas maksimalno ispoštovali. Toliko su svi bili veseli, toliko su svi bili ekstra, znači onako, svima do neba hvala, bukvalno. Sve je bilo prelepo, imala sam taj mali pek sa Biedermajerom, ali možeš misliti, mislim, to je stvarno najmanji problem. Eto sad, ja se nadam da su drugi doživjeli ovako ovo slavlje kao ja, jer meni je stvarno bilo prelepo. Želim da kažem jednu lepu reč za muziku. Muzika je bila neverovatna, znači ja, da li ja nisam preslušao te ljude negdje ili ja ne znam. A ja sam njima rekao, ljudi, ja šta god budem slavio, ja sam vas zovem. Znači ono, muzika, ako neko treba neko muzika za dobro slavlje, XU band, znači ljudi rokaju, znači pevaju, sviraju. I pevačice i pevači, i pevaju i rock i zabavno i strane narodnjake, šta oš brate, znači, i kideju. Klopa je bila nevjerovatna, ja sam dva put vadio supu, dva put vadio gulaš, onda roštio nisam ni stigao do prvom koliko se najavio ovog prethodnog. Tako da sve što smo htjeli, sve smo uspjeli, i baš se srećam zbog toga. Ovaj klip će se vratno nastaviti sutra, pošto mama planira da pravi svadbu i sutra. Evo svadba dan dva, ljudi komirani smo, evo je moja kuma. Kuma isto komirana i raspada se. Al dobro izgledamo, vidi. Znači, govorimo. Mladi smo, držimo se. Evo, može li te živjeti dan posle svadbe? Ne. Ne. Noge bole, evo, ću da se ubijem. Evo tu i Bokar, on se drži, čovek. Prvi kume. Kondicijom, kume, vrati. Ali iskreno, baš sveži izgledaš. A, super. Ti si navikao na ovakav tempo. Ja i Žika, vrati, uspavali 3,5 sata, ne znam kako. Jeco, kakvi su utisci od svadbe? Ja ne mogu dođem sebi, bukvalno. Znači, ja ne znam zašto meni se toliko spava, ali drugi dan je isto super kao i prvi. Ja sam apsolutno uživala juče i jako mi je drago što ste se venčali. I želim da kažem da je ovo u top 2 omiljene svadbe, to je prva mi je omiljena svadba, naravno. I još nešto što htjela da kažem, ovo je najveselija svadba na kojoj sam ja bila, ikad u životu. I meni isto, ubedljivo najbolja svadba na kojoj sam bila. Bukvalno jeste. Nama je bilo super, lijepo smo se proveli, muzika je bila super, hrana, bili smo veseli, svi su bili veseli, baš mi je bilo lijepo. Kratko, ludo i nezaboravno. Sam u životu vidjela lepše mladeće. Ni lepšeg urzača isto. Aj sestru. Ćao ljudi, dobrodošli u novi klip.
Šta ćeš reći? Samo jednu reč. Stura.com/shop.